знаєш, коли ти. Я треба дати ще трохи. Да, да, то ти теж. Ми сад треба, а не парк. Як він навезе, вона тебе не хоче бути натуральна. Я жаль, що я не йдем. Та жінка. Безвезе, що шалі ушкарить. Он нема, се ето да ли его за 100 тира, да от 100 тира. Ljudi, 400. Odlično. Još 500. Još 500. Ne, uzmi za to ovako šta može. Dakle, ljudi, 400. Što da ne uzimo se mi za 700. Da, da, nema problema. To je luksus, Mare. Znaš da ja ne jedem sve i svašta, tako da... Pa šta te nećemo? Znači, što više jaja, može ona mala pileća salama, ono. Tako da, sok, kafu, kafa mi je najbitnija, 200 grama, tako da, to je to. Dragice, gdje je spisak? I za žurku moram da ste. Šta oblećeš ti oko mojih para? Ajde, maš. Ajde, bre, ne bi ti dirao par, pa si ima klošar ko ti. Maš. Klošar ko jedna. Klošar si sam, majmune. Tvoje pare biti. Znate da to sam možda ne bude ovoliko. Hoćete umjesto